Zdravko Ponoš nakon višemesečne najave juče zvanično predstavio svoj pokret Srbija centar, skraćenica srce, kao i tim koji će biti deo ovog pokreta. Deo tog time i profesor Filozofskog fakulteta i bivši član REM-a Slobodan Cvejić. Dobar dan, hvala vam što govorite za televiziju N1. Znači, fakultet, REM i sada politika. Da, dobar dan. Pa dobro, bilo je mnogo toga između, nije samo fakultet i REM. Ja zapravo već 20 godina radim istraživanja sa organizacijom koja se zove Sequence. To je jednako važna konstanta u mojoj karijeri kao što je fakultet. Ali su isto tako građanski aktivizam i bavljanje ovim društvom konstanta još od studentskih dana, da kažem tako. Sad tu je bilo različitih oblika. I evo ovaj jedan novi u kojem još nisam do sad bio aktivan. A šta je presudilo da se politički angažujete? Sigurna sam da ste svesni činjenice u Srbiji da kad se neko bavi politikom ili hoće da se bavi politikom, obično kaže ba šta će ti to? Pa baš zbog tog šta će ti to ili šta će nam to. Ja sam govorio više puta, vi to znate vrlo dobro, da sam smatrao da nakon perioda u kojem sam bio aktivan na ulici, u protestima i tako dalje, sam ušao u jednu fazu koju sam smatrao da ću svojim stručnim radom i analizama, tekstovima, istraživanjima doprineti tome da se Srbija bolje razvija. Posle nekog vremena se ispostavilo da to nije dovoljno i moj ulazak u REM, koji je bio u krajnjoj liniji plod neobičnih okolnosti, je samo bio plod moje namere da probam kroz institucije da dam neki doprinos sve ovo vreme sa istim ciljevima, istom idejom o tome kako Srbija treba da izgleda. Posle ovih izbora na kojima sam učestvovao kao član jednog biračkog odbora, sam shvatio da u stvari ovakav rasplet na strani opozicije, ovakav ishod na izborima pokazuje da nema druge nego da moramo da ugazimo u tu vodu, da kažem tako. I rešio sam da prihvatim poziv gospodina Ponoša da se priključim pokretu posle niza razgovora koje sam imao sa njim i mogućnosti čak i da utičem na ovaj prvi programski dokument koji je okačen na sajtu u APR-u, kada sam video da postoji dovoljno širok okvir što se tiče ciljeva i nekih programskih vrednosti. Znači, mislite da ono što niste mogli da postignete svojim stručnim radom i radom kroz institucije, sada možete da postignete političkim radom? Pa mislim da osim te dve vrste posla, da tako kažem, neko ko ima ovakvu ideju o načinu razvoja Srbije treba i na ovaj način, da je nužno u ovom trenutku da i na ovaj način pruži neki doprinos. Znači, to nisu isključujuće stvari. To ne znači da ću ja prestati da se bavim stručnim radom. Zapravo, to je možda najvažniji kvalitet koji mogu da donesem u pokret. Da, nego je nekako zvučalo da se kroz stručnim radom ne mogu promijeniti stvari. Samo time da vi sedite i da pišete i da nudite nekome da pročita uverljive nalaze koje imate iz istraživanja i tako dalje, očigledno nije i mislim da ovde ako hoćemo da nešto stvarno promenimo treba da se angažujemo i na taj način. E sad, kako će to ići, vidjet ćemo. Da, kako je izgledao taj vaš razgovor sa Zdravkom Ponošem? Šta je bilo to što vas je opredelilo da se politički angažuje? Pa slušajte, ja sa njim nisam razgovarao, nisam imao priliku da razgovaram nikada ranije. Video sam naravno kakvi su njegovi politički stavovi, video sam ovu kampanju za predsjedničke izbore, pratim čitavu političku scenu konstantno, to nije sporno. Kada sam dobio taj poziv, naravno sam prvo morao da razjasnim te neke stvari oko političkih ciljeva, nekih ideoloških uverenja i tako dalje, da bih znao da li tu uopšte ima prostora da mi možemo sarađujemo. Ali vam je nešto smetalo ili u način na koji Zdravko Ponoš vodio svoju predsjedničku kampanju ili nešto iz njegovog programa? Ima deo javnosti koji mu je zamerao za neke konzervativne i desne stavove? Ne, nije mi smetalo ništa, pogotovo ne u načinu na koji je vodio kampanju, jer je to bila jedna, kako kažem, poštena i čista kampanja.
u sve ono što je prošao pre nego što je bio kandidovan od nekoga da učestvuje u tome. A ako me pitate za političke stavove, da, nas dvojica smo se u razgovoru složili da ima stvari oko kojih nemamo iste stavove, ali smo se isto tako složili da oni nisu toliko suprotstavljeni da mi ne možemo da razgovaramo o tome i da nađemo neku zajedničku crtu. Znači, kad uđete u nešto što jedan pokret koji se opredeljuje za poziciju centra, koja u stvari ideološki ne može da se objasni do kraja, onda... Ali je nekako zgodno i da se skupljaju glasači sa jedne i sa druge strane. Ako uopšte postoje u Srbiji više jasne ideološke... Pa jeste, to je pitanje da li uopšte postoje te jasne opredeljenosti, ali hoću da kažem, tu je onda bitno da postoje neke crvene linije, da kažem, koje se neće preći. Ako mi možemo oko toga da napravimo nekakav konsenzus, onda... mislim da to neće biti problem. Pre nego što ću doći ovde, gledao sam jedan dokument koji sam sa nekoliko kolega radio 2020. godine pred izbore, odnosno tokom predizborne kampanje koja je rađena po metodologiji holandskog KIS kompasa. To smo mi ovde zvali izborni kompas. Ako se sećate, to je na Blicovoj platformi bilo kao anketa koju su građani mogli da popune i onda da dobiju svoju poziciju u jednom jednostavnom koordinatnom sistemu koji je podeljen samo sa dve ose i koji razdvaja na levo i desno i na progresivno i konzervativno. Kada smo pravili tu matricu, mi smo u stvari prvo pozicionirali sve političke partije u Srbiji jednom vrlo kompleksnom metodologijom gde smo na osnovu 38 indikatora koji pokazuju gde se partije nalaze na linijama levo-desno-ekonomski i konzervativno-progresivno-socijalno, pozicionirali sve stranke u Srbiji. I zanimljiv nalaz odatle je bio da se skoro sve stranke nalaze levo, znači maksimalno desno-ekonomski je bila Srpska napredna stranka i donekle Pokret slobodnih građana, svi ostali se nalaze u tom smislu levo. Kad vi stvarno analizirate to što njihovi programi govore i što oni govore u javnim nastupima o tim pitanjima. Što znači da u Srbiji nema mnogo izbora u suštini oko tih stvari. Što se tiče ovoga progresivno-konzervativno, opet bi vas iznenadilo da neke stranke za koje biste rekli da su konzervativne su zapravo bile iznad linije i spadale u progresivnu progresivni tim, uključujući i Narodnu stranku iz koje je gospodin Ponoš došao ovde. Tako da, pošto vidim da je sad u javnosti zanimljiva, interesantna ta debata, da li je to centar ili je desni centar i tako dalje, mislim da u stvari nema mnogo elemenata po kojima ljudi mogu da kažu ali Ponoš je više desni centar, osim što će reći došao iz Narodne stranke. Ali pogledajte, on je otišao iz te stranke. Drugo, jednu od temeljnih vrednosti koje su tamo gajene napustio i rekao da će ovaj pokret se zalagati za ulazak u Evropsku uniju, za evropske integracije. Iz razgovora ja vidim još niz elemenata zbog kojih me ne bi iznenadilo da posle nekog vremena kad budu napisana dokumenta i tako dalje, da se konstatuje da je srce zapravo levi centar. Ali o tom potom. Da, čime ćete se vi baviti u okviru pokreta? Da li imate neku funkciju? Pa ne, funkcija još uvek nema. Mislim, pokret je tek u povoju. Treba prvo da se vidi formalno ko će se sve učlaniti. Ali vi ste član? Da se uspostavi. Pa formalno se ni ja još nisam učlanio, ali sam se opredelio, rekao sam da ću se učlaniti. Prosto nisam imao pristupnicu u rukama još uvek. To nije sporno. Znači, sad sledi taj proces u kojem treba detaljno razraditi program, osnovati tela pokreta. Što se mene lično tiče, ja nemam političke ambicije u smislu da moram da budem poslanik ili da uđem u izvršnu vlast ili nešto slično. Mene više interesuje da li mogu da dam doprinos da se na ovoj političkoj sceni neke stvari promene i da krenu, da kažem, u normalnom pravcu. I ti pragmatični razlozi su ono što mene navodi da sva svoja sasvim jasno leva politička uverenja stavim u službu jednog takvog pokreta, jer mislim da on zapravo gađa u pravo mesto pred naredne izbore. Da, to ćemo vidjeti. Hoćete se možda baviti medijima? Hoće li to biti medijski? Pa ja neću bežati od toga ako bude procenjeno da mogu da tu budem od koristi, ali ja verujem da ima većih stručnjaka za medije u Srbiji nego što sam ja. U
Ne znam, to ćemo videti još kako tu ko stoji, ali ono gde ja najviše mogu da pomognem jesu zapravo javne politike. To je ta oblast u kojoj sam mnogo radio i još uvek radim. Ja sam radio na izradi nekoliko nacionalnih strategija, programa i tako dalje. Konstantno se bavim analizama javnih politika u Srbiji. Nekima da, više nego nekima drugima, ali... Samo, osvrnula bi se na medije, ali samo, kažu oni da je prezasićena politička scena, bavite se javne politike, da je prezasićena politička scena Srbije, da nema prostora za nove stranke, da su u suštini i nove stranke su sa starim licima. Da li se to, da li, vi pretpostavljam ne delite takav stav s obzirom da ste deo takvog pokreta, ali da li razumete one koji kažu gotovo je, karte su podeljene. Pa ne, ja se slažem s tim da je scena prezasićena starim licima. Ja sam zbog toga ušao u ovo, zato što mislim da treba se povede nešto novo. Ali i političkim grupacijama imamo ne znam koliko opozicionih stranaka. Pa imamo, ali rekao sam vam, kad sam video ishod ovih izbora sa takvim strankama koje su ponuđene, shvatio sam da tu treba još novog. I verujem da ovo može da ponudi to novo. Kažem još jednom, evo, vidjet ćemo kako će se stvari odvijati. Gledajte, bitna stvar kod nas na političkoj sceni, verovatno i na drugim političkim scenama, su neformalne mreže koje postoje u tom političkom spektru. Ako se bude ispostavilo da neka neformalna mreža u kojoj uglavnom dominiraju ljudi koji su već pokazali šta imaju na ovoj političkoj sceni, preuzima ovakav pokret, onda to nije nešto u što sam ja hteo da uđem i gde sam hteo da dam doprinos. Ako se zalažemo pre svega za pravnu državu i za jake institucije, onda i mi kao organizacije treba da pokažemo da imamo demokratski otvoreni postupak i da na telima pokreta mogu da se donose odluke na taj način, da se formuliše politika. Za mene je to dovoljno dobra arena. Verujem da kad se nešto zove centar, da će tu biti onda diskusija oko nekih političkih vrednosti i odluka. Na to sam spreman, ali kažem još jednom, ja mislim da se ovde neće desiti da u stvari se sada već postojeće neformalne mreže uvuku u pokret i odvuku ga u nekom drugom pravcu. Da, dobro, da ne ulazim sad koji bi to mogao da bude pravac. Htela sam, pošto nemaš mnogo vremena, da se osvrnemo, znači, na... Kako gledate, juče je inicijativa Kreni promeni podnela REM-u peticiju sa 200.000 ljudi je potpisalo i tiču se i ovog konkursa za dodelu frekvencije i činjenice da neki od nacionalnih emitera ne ispunjavaju zakonski uslovi. Da li u REM-u bilo ko obraća pažnju na takve peticije i inicijative? Bio sam na kratko na tom događaju, pošto je bio pre ovog u Medija centru. Relativno skoro sam zajedno sa Savom Manojlovićem bio na jednoj konferenciji na kojoj smo još jednom raspravljali o tim pitanjima, da kažem. Ali na pitanje o tome kako neko reaguje u REM-u na ove stvari, ne mogu da odgovorim jer dugo ne sedim tamo. Ali recimo sedeli ste... Ono što znam, koliko znam te ljude, oni prate šta se dešava, imaju sve te informacije. Pogotovo ako se nešto dešava ispred zgrade, onda će svakako znati da li i šta se dešava. A kako će reagovati na to, to je druga stvar. Ovo je prosto jedna građanska inicijativa koja je vrsta formalizovanog pritiska na jednu instituciju da svoj posao obavlja kako treba. A da li će se, na primjer, prilikom dodale frekvencije da li vojiti računa o tome da li su ti emiteri ispunjavali uslove, sve one predviđene elaboratima na osnovu kojih su dodale frekvencije? Po zakonu i po pravilnicima REM-a trebalo bi da se vodi računa. Da li će se voditi, da li će se to uzeti stvarno u obzir, verujem da jedan broj članova savjeta hoće. I, nažalost, slutim da dovoljan broj članova Savjeta REM-a neće. Imam samo za kraj da se osvrnem na to, sad ušli ste u političku arenu, baviste se i medijom, pričamo sada i o frekvencijama. Kako vam izgleda uloga Telekoma Srbije i u medijskom nebu i način na koji se država oslanja na Telekom u različitim situacijama? Imali smo informacije da imaju prvo brojne medije, a i da je ta, evo i danas u NIN-u ima tekst da je ta kompanija dosta zadužena. Pa ja verujem da se kroz Telekom zapravo državnim novcem
upravlja medijskom scenom, bar scenom elektronskih medija u Srbiji, da su to postupci koji nisu dobri za Srbiju, postupci koji moguće nisu ni sasvim legalni, nisam pravnik, ne mogu do kraja to da procenim, u svakom slučaju su nelegitimni. Dakle, ne bi smelo da se kroz jedno javno preduzeće koje se, dakle, finansira iz budžeta, koje finansiraju građani Srbije, novac preusmerava samo određenim medijima, odnosno osnivaju se neki mediji nad kojima posle osnivač može da ima punu kontrolu. Tako da, bilo koji oblik monopolizacije u tom smislu je štetan za medijsku scenu, a samim tim i za demokratiju u Srbiji. Da, ko će vraćati te dugove, pretpostavljam građani Srbije? Nažalost, evo, mi kao generacija vraćamo dugove za neke pogrešne poteze koji su pravljeni ranije. Stalno u Srbiji imamo tu priču. Evo, to je jedan od razloga zbog kojih sam takođe ušao u politiku. Dajte jednom da razdvojimo više javno dobro i javni sektor od političkih partija i od političkih interesa. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Gospodine Cejić, vidim da ćemo i u narednim danima komentarisati sve što se dešava na političkoj sceni Srbije. Bio ovo Slobodan Cvejić, član novo osnovanog pokreta Srce.